čaj za čišćenje pluća. Moram da se pohvalim sa mojom papričicom. Pošto tu stima još na pijaci, evo ja sam stavila da pakujem ga u kese. Evo imam 6 korena koji se kuvaju, 6 su ostali da se spreme za salatu. Juče oblačno, a danas sasvim neko drugo vreme. Kao da će nevreme. Pozdrav! Evo me, bila sam. Ako hoću malo rasklađenja, ovdje zalivaju travu, tako da može malo osveženje. Otišao mi je voz ispred nosa. Evo i šljive perem u zeolit. Dobro jutro, dragi moji. 9 sati je ujutru, a ja želim da započnem ovaj vlog. Već 3 nedelje non stop idem nešto da obavljam neke obaveze i dosta su velika sniženja, idem u kupovinu. Međutim, kao ono, ništa mi specijalno ne treba, ali hajde da spremim za treninge, pošto sam krenila aktivno na trening. Znači, idem skoro svakog dana. Hajde, nešto treba mi za kuću, hajde, treba mi nešto za dete. Međutim, pored ovo ljubica detoks, najteže mi je biti mama. Ono, slatke muke, ali su, bog me, naporne, kako dete raste, tako i obaveze rastu. Tako da, juče sam nešto čistila po kući i vidim, zapale su u stvari slušalice od iPhona. I gledam ja zašto će one tu, stavila sam i da ih puni, čudo jedno da ih nije tražio. Međutim, one su crkle. I sinoć, kažem njemu, zašto ne ideš da vratiš, kaže on meni, ne znam gde je račun, a nisu uopšte bile tako jeftine. Kažem ja njemu, znam otprilike, ja pretvorim da nađem račun i sad kažem, idem da vidim za te slušalice šta mogu da uradim. I posle toga idem još nešto za njega i idem za sebe da vidim šta mogu da uradim i šta mogu jednostavno da onako završim u toku dana, jer dan će da mi se tako brzo izgubi, zato sam i krenula ovako rano da bi mogla sve da obavim, jer ako mogu da stignem do posle podne da odmah usput i odem na trening. Evo me u 12. bicirku, čekam voz, jedan mi je otišao ispred nosa, bez veze, ali dobro, moram da sačekam sa drugim. Odnela sam iPhone slušalice na kontrolu, leva ne radi, ali treba da prođe jednostavno procedura i kontrola, znači treba nekih 5 radnih dana da prekontrolišu i da nam jave, tako da moram da sačekam, to je negdje do kraja sljedeće nedelje. Ali mom sinu reč je moja zapovest, tako da sam to odmah gledala da rešim danas. Trebala sam jedne patike da odnesem da prekontrolišu, zato što su originala, ne pokazuju kvalitete za original. A kupljene su, međutim, pogrešila sam račun koji sam ponela, tako da to sada nosim sa sobom. Nažalost, moram da ih šetam i u Fessendorfu, ali dobro. Vidim se malo po očima da sam već umorna. Idem da obavim još tako neke sitnice, pa se vjerovatno javim malo kasnije, zato što malo je ljudi gužva i čuje se tako neki drugi glasovi, pa nema smisla da snimam. Ljubim vas puno, ne zaboravite da stisnete subscribe, like i zvonce. Evo da vam se javim iz fitnessa, znači danas sam ponovno na treningu, pravila sam pauzu 2 dana zato što nisam stigla zbog obaveza, zato što sam imala već neke reklame za novi aparat za celulit. To ste već vidjeli, ima već na reklamama, tako da ćete vam pokažiti što sad radim. Evo ovdje radim noge. Znači moju anticelulit masažu već radim, sada još malo da ih zategnem, da to izgleda dobra forma. Uz to radim i ovaj deo stomaka. Tako da idemo. Sam stigla da vam kažem da radim u 3 serije po 20 komada i između svakog seta radim po pola minuta pauzu. Tako da jednostavno osjećam svoje noge kako rade. Evo sad sam na ovoj presi, radim noge, to je ovaj deo mišića da se ovdje ocrta sve onako lepo. Tako da sam tu, radim na 40 kg. Juče sunce, danas već oblačno, samo što nije počelo neko nevreme i to od ranog jutra. Evo da vam pokažem još nešto od našeg blaga. Naš prirodni domaći vosak od naših pčela.
Ovako je malo peckav, jer treba da se procedi kada se ponovo istopi. On je već obrađen, jako, jako lepo miriše. Ja sam ga dobila, pošto mi je još falilo za moju prirodnu kozmetiku, tako da narednih dana trebam da pravim, tako da, evo, to je naš prirodni vosak. Samo da znate kako lepo on miriše, kao duša. To su pravile pčele, zato je ovako dosta žut, nije kao onaj obični koji možete da vidite u nekim proizvodima kao sveće ili šta ja znam, ovo je prav domaći čisti vosak. Dobro jutro! Evo mene ovde u 10. na Hauptbahnhofu. Idem polako niz favorite štrase jer želim malo da prošetam. Dobro jutro, svako jutro! Evo mene na Hauptbahnhofu. Idem pešice niz favoritne štrase, malo da prošetam. Već je počelo sunce, juče je bilo oko 37, danas je malo nekako bilo oblačnije, međutim evo počelo je da je pola 10, je sunce već izgrejava, tako da ja idem malo da prošetam, idem do pošte da ubacim jedno pismo, odatle trebam da uradim još neke sitnice i da pokupim neke papire. I onda odlazim sebi u kupovinu, pošto je danas petak, trudim se da se vratim do 12 sati kući, ali ne znam da li ću uspjeti za jedno 2 sata, ali ja se trudim. E pa evo da vam pokažem, pošto sam danas bila na pijacu, ovde sam napravila sebi kukuruz za salatu, znači sve sam ga očistila i stavila sam ga ovako u kesu, ovde samo možda malo trebam da ispustim vazduha. Ovdje imam ovaj cip ili rajfešu, ili kako se već kaže, samo malo da ga izduvam i to bi bilo to. Evo ovako, znači to sam sad odradila i mogu da vam kažem da ja sad tu imam za salatu, to je otprilike u jednom kilogramu, pakovanje od jednog kilograma, ali tu ima i više ovako za, ne znam, 6-7 salata. Idem da ga smrznem i imam još nešto da vadim, da stavljam u kese i zamrzivač, pa možda i snimim. Što tu ste ima još na pijaci, evo ja sam ga stavila u kocke, ovako smrzla ga i sad ću da ga pakujem u kesu da vam pokažem kako isto ostavljam da imam za smutije. Evo kesa je spremna, znači tu je već spakovan, brzo se kocke tope, tako da mora da se što pre stavi u zamrzivač, idem da ga poređam i idem da spremam, imam još petersilije i peršuna koje trebam da obradim. Evo i grožđe sam oprala sve u zeolitu i stavljam ga u frižider da imam za smutijeve. Evo ovde perem u zeolit peršun i kada bude se oprao onda ću da ga sameljim, ali mora malo da odstoji da stvarno ipak svi to kupe rukama, tako da što je sigurno, sigurno u zeolit i ako ima nečega tretiranog što nije dobro ili da skroz očisti ili da bar malo ukloni. Evo i šljive, perem ih u zeolitu i pogledajte kakve su došle, ali moram njih ekstra još ručno da operem i da ih sve prebrišem posle toga, zato što sada je važno da se otpuste ova prašina ili ako su već prskane, ali nadam se da nisu, da jednostavno se skine, ali ima dosta baš prašine koje mora da se očisti, tako da pogledajte kako su lepe, ali moram da ih prvo lepo istretiram da bi mogla da stavim u frižider da imam za smutive ujutru. Evo, nešto sam kukuruz ostavila u zamrzivač, a jedan deo sam skuvala da večeram. I evo sam u mojoj baštici gde je padala kiša, pa je lepo sveže, deca se dole igraju, a ja malo da odmorim i da uživam. Moram da se pohvalim sa mojom papričicom. Ljuta je. Kupila sam je danas na pijaci. Stavila sam je ovako u činiju malo više sa vodom da bi se zalila, ovdje mi se ili izlomilo, to još nisam vidjela, izlomio se. Ova tri moram da je već uklonim, ali sam ih stavila ovako na stranu da se ne slome skroz, dok još malo ne uzri. Pošto sam već kupila, imam već u frižideru, tako da neće mi odmah trebati, ali pogledajte kako je lepa. Nadam se da ću sljedeće godine da posadim svoju i da imam na terasi. Tako da paprika, ko ne zna, dobra je za antiparazitni program. Tako da ja
skoro svakodnevno koristim u mojim salatama i u mojoj ishrani. Dobro jutro. Već je veliko dan. Krenula sam da idem da obavim neke obaveze. Imam da vratim jedne patike od mog sina i posle toga idem da vidim sebi, tražim gumene čizme. I nakon toga, ako to uspem još danas da nađem, pošto je subota, idem posle toga da treniram. Malo danas izbacujem ponovo iz pluća, malo ne onako opterećenje, ali evo imam kući skuvan čaj, kada se vratim, pravo se bacam na pijenje čaja i čišćenje još pluća, pa se mi vidimo. Dobro jutro, evo kuva se čaj za čišćenje pluća. Stoje onih 12 sati što je trebao u vodi i sada da ga prokuvam. Idem da pravim jedan smuti i započinje moje jutro. Dok ovaj čaj provri i dok se prohladi, ja uz to pravim jedan smuti, a nisam rekla da ovaj čaj čisti sve živo iz pluća, znači kao rukom odnetno, samo naravno da se pije redovno. Ne znam koliko možda se vidi, ima crvenog grožđa, kajsija i šljiva. Idem da napravim smuti i da popijem dok čaj bude gotov, pa da spremam nešto za doručak ili ručak, vidjet ćemo koliko budem gladna. Sve sam ali zaboravila glavni sastojnak za detoksikaciju, peršun. Idem da samljam još jednom i to bi bilo to. Ta-na-na-na, ništa nije promenio ni boju. Iz toga razloga, zato što nisam puno stavila, mada ja mogu da popijem i više petersilije ili peršuna u sokiću, ali ne pijem zato što mi ne treba. Evo kako to izgleda za moj doručak. Penošavo je. To je prvo što pijem ujutru i počela sam ponovo sa peršunom da pijem, pošto sam malo ga zaboravila. Ako niste pogledali one moje stare videe kako tretiram peršun i kako ga ostavljam, možete da vidite u starim videima. Tako da znate o čemu pričam i da ga uvijek imam u frižideru ili u zamrzivaču. Tako da mogu da ga uvijek iskoristim za smutija i on mi je dobar prečišćač mog tela. I tako da izbacim svu tu višak vode kada pijem ga, i to pogotovo sirovog. Celu noć pada kiša. Celi dan, 3 sata ujutru, pada kao luk. Dobro jutro! Evo da vam se javim, da napravim mali update. Juče sam nešto počela da snimam, ali nažalost nisam uspjela zato što sam imala previše telefonske pozive. Dolaze mi neki čudni računi koji su plaćeni, čak dolaze i oni, kako se kažu, manuzi ovdje da mora da se plati više, što ništa nije tačno. Išla sam juče da vidim šta se dešava. Još jedan račun sam navodno morala da platim, međutim u 4 popodne mi je stigao mail da je taj račun plaćen, a zvanično sam dobila, znači, u centrali da to moram da platim. Ja znam da sam platila, ali oni ljudi i dalje. Čak imam nekoliko računa sad preplaćeni koji oni nisu znali šta šalju, tako da svi koji plaćate tako nešto više i ne obraćate pažnju, trebate da obratite pažnju, da vidite o čemu se radi. Idem danas još na taj jedan razgovor da vidim ako i dalje tako tvrde, da napravim nešto javno da se vidi, jer ovo stvarno nema smisla da nam šalju po 5 puta iste račune, što nigde veze sa vezom nema, gde tvrde da računi kasno plaćamo, što to uopšte nije tačno, nego oni kasno šalju račune. Tako da idemo da vidimo šta ćemo danas da uradimo. Ja vas ostavljam i idem posle toga da ih ponovo obavestim, da vidim šta nešto moram usput da završim, i odlazim na trening, pa se vidimo u live-u. Tako da znate, svaki moj trening je live i trudit ću se da što više motivišem ljude da se prebace sa mnom na trening, da mi prave društvo i da jednostavno ono pokrenemo to zdrav život koliko je moguće, naravno. I vidimo se malo kasnije. Nas u Beču zalivaju asfalt. Toplo je i zalivanje asfalta. Dobro jutro, evo i meni u jednom predivnom sunčanom danu. Ja sam krenula polako na trening. Tako da, ko me prati zna da palim live-ove u toku treninga, da
vam kažem da ide posle toga isto i u jedan mali shopping, pošto su ovde kod nas dosta sniženja. Tako da odoh nešto da pogledam što mi treba za kuću, vraća se nazad. Naravno, akcija pravljenja mojih ručno pravljenih sapuna, tako da baš je ceo dan ispunjen. Imam dosta obaveza koje završavam. I to bi bilo otprilike to. Javim se malo kasnije. Vidjet ću nešto da li će biti sa treninga ili ne. E pa ovako da vam se javim, ja sam u fitnessu, ponovo sam na treningu i trenutno radim zadnju ložu i zadnjicu, tako da idem da nastavim da treniram i javim se malo posle, palit ću live, tako da svi koji pratite svakodnevno, znači palim live-ove na TikToku i na Instagramu. Šta moja beba radi sad, radi guzu. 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 Dobro jutro, ja krenula na pijacu. I sreću se s jednim drugom, ono na kratko. On sa posla, a ja na posao. Idem na 5 minuta, se samo vidim sa njime i pravac pijaca. Još uvijek se nisam probudila, ali dobro je. Kod nas je i sunčano i oblačno. Vreme se menja u 3 sekunde, jako je rano ujutru. Pozdravimo, stigla sam u 10. I samo da vam kažem da se gradski prevoz danas u subotu čeka po 17 minuta. Što smo bili oboje iznenađeni. Jer smo se našli na jednoj stanici i gdje smo čekali sljedeći gradski prevoz 17 minuta, što to ovdje nije baš najbolje. Ovdje preovladavalo sunce sa oblacima, popodne javljaju kišu, tako da Bog zdravlja, da bude sve kako treba. Ja sam popodne na spavanju i ovako sam umorna danima na trening i u obavezama. Ako se sve to bude potrefilo onako kako treba, nadam se da hoće. Odoh da spavam, da se odmorim. Eventualno da iskoristim vreme da odem na trening i posle toga, znači ono da se bacim na dubinsko pročišćavanje svog organizma, to jest spavanje. Sada na pijacu, Ljubice, vredno. Evo nas, kao što sam vam najavila, rekli su danas popodne da će kiša, negde oko 16 ili 17 časova popodne. Ja sam se vratila negde oko 15 časova, međutim, morala sam da odspavam, bila sam jako umorna. Međutim, nije kiša padala, ali evo sada je počelo da duva vetrić, da grmi negde u daljini. I na sekundu je grmelo ovde blicevima munje, evo ga, sad ste vidjeli. I sada je negde oko 10 do 11 naveče i počelo rashlađenje i odlično vreme za spavanje, tako da ja idem nazad u krevet da odspavam i evo grmi, idemo, bežimo sa telefonom da ne bi slučajno krenulo naopako. Ljubim vas puno, ako vam se sviđaju ovakvi moji videi i vlogovi, obavezno zapratite, subscribe, like, podržite moj kanal ili aboniren, kako se kaže u vašem mestu, zapratite. Napišite komentaru kakvo je vreme kod vas i vidimo se.